depresija, anksioznost i problemi sa spavanjem. Ali nemojte da se sekirate, neće biti depresivno, jer i za depresiju postoji rešenje kao i za sve druge bolesti, naravno. Ova tema će možda više zanimati nas žene, jer svi podaci ukazuju na to da svaka peta dama, a tek svaki deseti muškarac, ima bar jednu depresivnu epizodu u životu. A ja predlažem da za početak čujemo šta o depresiji i anksioznosti kaže psihijatar dr. Milan Lapac. Pojam depresije podrazumeva jedno teško stanje koje pre svega odlikuje osjećanje tuge, preterane tuge, osjećanje da ne možemo da radimo i da uživamo u onim stvarima kojima smo voleli nekada ranije da uživamo i sve to traje u kontinuitetu svakog dana najmanje dve nedelje. Plus još neki od simptoma kao što su otežana koncentracija, nedostatak apetita, problemi sa spavanjem, pa čak do doživljaja suicidalnosti i gubitka želje za životom. To podrazumeva psihijatrijski pojam depresije. Anksioznost kao termin podrazumeva osjećanje brige, strepnje, zabrinutosti, ali isto tako uznemirenosti, napetosti, pa čak i fobičnosti na jedan patološki način. Međutim, ljudi koji su imali i depresiju i neke od anksioznih poremećaja, a često se dešava to u praksi, kažu da je depresija mnogo teža. Da depresiju mnogo teže nose nego što nose anksioznost ili neki od anksioznih poremećaja. Ono što se događa u praksi, da ljudi kad imaju neki problem, pa i problem sa mentalnim zdravljem, prvo sami pokušavaju da ga reše. Svoje neke teškoće, brige, neraspoloženje, pokušavaju sami da reše. I jeste zdravije negde obratiti se za pomoć prvo bližnjem, ili ukoliko je problem veći, onda se obratiti profesionalcu koji može da ga sagleda, razume, vidi koji su uzroci problema i načini kako oni mogu da se reše. Ljudi se često plaše odlaska kod psihijatra, budu u tremi, ne znaju šta da očekuju, da li će biti zatvoreni, da li će ikada biti pušteni, ko će sve saznati da je čovjek došao kod psihijatra i tek postepeno, kad vide kad steknu poverenje od nas kao profesionalce, tek postepeno počinju da se otvaraju i njihova priča bude tek iskrenija, a onda lakše možemo da im pomognemo u celoj njihovoj problematici. Naša gošća je čuvena glumica. Ona je sa nama kako bi ispričala svoju priču, svoju životnu epizodu i tako pomogla drugima da shvate ozbiljno problem depresije, a sa nama je glumica Ana Sofrenović. Ana, dobro nam došla. Vi ste prve neke iznemirenosti psihičke osetili pre 4, 5, 6 godina, kada ste promijenili sredinu, preselili ste se u Englesku i tada je sve počelo. Ali da li ste vi zaista shvatili da se nešto dešava na samom početku? Ja sam od početka imala neke teskobe, ali ja sam to pripisivala promenama u životu. Prosto svi dolazimo u stresne situacije. Nisam ja to pripisivala nikakvim različitim okolnostima nego što su ranije postojale ili nekim težim problemima. Kako je vreme odmicalo i kako ja sam zapravo u tome se negde stanje pogoršavalo, jedna od glavnih stvari je bila nesanica. I to je jedan od prvih znakova koji se zapravo kao novina pojavio. I zaista me mučila jako dugo, sigurno nekoliko godina da nisam mogla spavati više od 2 sata i tako dalje. I to je počelo polako da nekako mi troši strašnu energiju, čini me umornom, čini me nervoznom, teško mi je da morala sam preko dana da spavam. To ne može posao, ne može deca, ništa. Da, bilo je onako dosta disfunkcionalno sam bila u tom smislu i radila sam u to vreme, pokušavala naravno da se izdignem iznad toga, nije meni ništa, meni ne treba nikakva pomoć, ja sam se konstantno pričala sam sa svojim prijateljima, u njima nalazila divnu podršku i tako dalje, ali se problem nije rešavao. To znači da nije uvek dovoljna samo podrška prijatelja, porodice i sopstvena želja da se izborite sa nekim problemom, jel? Apsolutno. Ja nisam dovoljno znala o tome i onda sam počela time malo više da se bavim. U početku sam izbegavala lekare i pokušavala sam sama da nađem, da otkrijem, puno čitala o tome, pokušala na razne načine sebi da pomognem, ali na kraju sam se ipak obratila stručnim licima i lekarima i to mi je najviše pomoglo. Što je naravno bilo dobro. A naša druga gošća se godinama bavi problematikom depresije i anksioznosti. Ona je u stalnom kontaktu sa depresivnim ljudima, pomaže im i traži rešenja za njihove probleme. Iskustva i savete sa nama će podeliti psiholog Marija Benjun. Marija, dobro nam došla. Marija, vi svaki dan razgovarate sa ljudima koji imaju te nelagode, neprijatnosti, strahove, probleme. Ali šta je ono što, na osnovu tog vašeg iskustva, šta je ono što većinu ljudi uvuče u problem? Šta ih uvuče u depresiju?
razna stanja. To su pre svega svakodnevna izloženost stresu, zatim razni problemi na poslu, privatni problemi, razvod, problemi sa decom i tako dalje. Razna stanja. Takođe, kad pričamo već o depresiji i anksioznosti, jako je bitno da pomenemo i genetske predispozicije. Promena sredine je vrlo čest problem, naročito kod mladih koji dođu, promena boravka, mesta, uopšte drugi grad, dolaze na fakultet i jako često se to odrazi na psihu. Deca koja su, naročito deca koja su rasla pod navodnicima ispod staklenog zvona. Prvi put kada se nađu gde sami su potpuno odgovorni za svoj život, za svoje neke postupke i tako dalje, često se dešava da se to odrazi kroz neku anksioznost ili depresivnost. Dolazi nam i doktorka, psihijatar, doktorka Ivana Stašević-Karličić, stručnjak za depresiju i anksioznost. Doktorka, dobro nam došli. Bolje vas našla, dobar dan. Dobro nam došli, draga doktorka. Hvala. Ja bih voljela na samom početku, zato što mnogima nije jasno šta se dešava nama u organizmu, a u stvari u glavi, jel? Kad počinju te prve depresije, prvi simptomi depresije, ima li to neku ilustraciju? A voljela bih da pogledamo i kako to zaista izgleda, pa da nam objasnite o čemu se radi. Naravno. Evo ga. Depresija je jedan težak i ozbiljan poremećaj zdravlja. Strukturu mozga čine neuroni koji su povezani u jednu mrežu koja funkcioniše bukvalno kao jako veliki broj električnih kola koji prenose impulse jedan sa drugog, odnosno svaki impuls znači neku aktivnost neurona. Taj neurotransmiter o kome mnogo govorimo je serotonin. E, to sam htjela da vas pitam. Lajcima poznat kao hormon sreće. Svi pominju serotonin i depresiju, dovode ih u vezu, ali zašto dođe do toga da nam fali serotonin, pa mi imamo objašnjenje šta nam se dešava i da postoji fizički razlog zašto smo depresivni? Kada mi potrošimo naš serotonin koji je zadužen za adaptaciju na svaku vrstu stresa, predominira proces čišćenja sinapse, pa mi onda imamo mnogo manje serotonina u mozgu. Jedna čitava praznina u toj šumi sinapsi koja označava nedostatak serotonina, opet uprošćeno rečeno, nije on jedini zadužen od neurotransmitera za depresiju, ali on je predominantno, ta pustoš u odnosu na stanje mozga, sinapse, kada smo dobro raspoloženi. Kada su one zadovoljne, bogate, okićene. Jeste. Ovo u stvari znači da su ovo fizičke promene u našim glavama i da zato moramo da uzmemo lekove da bismo ove fizičke promene rešili. Ana, recimo, ja znam da ste vi bili protiv lekova jedno vreme. Jedno dugo vreme. I ja sam tu strašno pogrešila, jer sam ja time sebe iscrpla jako, svoj sistem, umesto da uzmem te lekove i sebi prosto pomognem, da mnogo brže prevaziđem i negde sačuvam telo, da prosto sačuvam snagu, energiju i sve to. I lekovi upravo deluju na taj serotonin, o tome će naravno doktorka mnogo bolje govoriti nego ja. Da se vratimo koliko se teško javljamo psihijatru. Evo šta je pokazalo istraživanje RTS-ovog centra za javno mnjenje. I voljela bih da pogledamo tu našu statistiku. Dakle, bilo je pitanje da li ste se ikada obratili psihijatru. I potpuno je jasno da je procenat onih koji se nikad nisu javili psihijatru mnogo veći nego onih koji su se javili. Ovo vama, pretpostavljam, uopšte nije iznenađenje. Ne, nije mi iznenađenje. Šta više, zadovoljna sam ovim rezultatom. S obzirom na to da kažem da je do još pre 10-20 godina bila velika sramota. Da, bila velika sramota obratiti se psihijatru. Ljudi su ostajali stigmatizovani. Također, naši pacijenti imaju predrasude, odnosno ljudi koji se javljaju za pomoć, imaju predrasude da će neko ko ih bude zapošljavao ili već ne znam šta saznati za to. Ovu priliku mogu da iskoristim da ih u potpunosti razuverim od toga. Postoji Institut lekarske tajne na koju svi lekari neprikosnoveno poštuju i nijedan organ, osim sudski organ, nema pravo da ostvari uvid u medicinsku dokumentaciju. Da li se možda malo lakše javljaju psihologu? Da li im je to onako zvuči malo manje strašno? Jeste, to je malo manji problem ako je psiholog i onda to ne podrazumeva odmah i lekove i lakše se javljaju psihologu. Često, pa samo za neki savet ili neko pitanje, tako da češće se javljaju. Jeste vi, Ana, prvo pričali s psihologom ili s psihijatrom?
Sami ste odgovorili. To je neki prirodni put, ja mislim. To je neki prirodni put i negde ja i razumem ljude. Ljudi prvo kreću od onoga što im je bliže, od čega se manje plaše, što možda bolje poznaju, što im je lakše. I jeste, psiholog je nekog... Čim on sedi u školi, znači da to može da se priđe. Da nije blizu bolnice. Ja mislim da je problem ovo sa školom, što kod psihologa se ide kad se napravi neki problem. To je najveći problem, a deca bi trebalo da imaju jedan normalan odnos. I tada se već stvara taj bauk prema psihologiji, oštima, prema psiholozima koji imaju problem da su oni jedan kazneni odred, mislim, koji treba da se uključuje u naše živote kad mi nešto uradimo što ne treba. Da, da. I to je jedna vrlo loša poruka. A psiholozi su tu za milion i jedan problem koji dete može da ima u toku škole i kad radi najbolje stvari na svetu i dalje može da mu bude potrebna podrška za neki savet i za bilo šta. Tako da je to jedna propuštena šansa. Vrlo propuštena šansa i jedna loša poruka koja mislim da se šalje od tako ranog doba. U američkim filmovima vrlo često smo gledali grupe ljudi koji sede u krugu i jedni sa drugima pričaju o svojim problemima. I takve grupe na zapadu postoje za mnoge boljke, ne samo za depresiju i anksioznost. Kada sam čula da i u Beogradu postoji udruženje koje organizuje ovakva okupljanja i druženja, to su takozvane grupe za samopomoć, bila sam vrlo prijatno iznenađena, a evo vidjet ćete i vi zašto. E pa, dragi drugari, da vas opet pozdravim. Mi smo se videli čitavih nedelju dana. Plan za danas je da nastavimo sa onom temom koju smo započeli prošli put, ali na početku da vidimo, kao i svaki put, kako smo ove nedelje. Neko neprijatno iskustvo. Mogu ja, mislim, malo mi je posao takav da sedim kod kuće i da radim i zbog toga sam izolovan i eto, samo, mislim, kao i ranije, ono, da mi nekako tako, kad povežem par dana, samo gledam u računar po ceo dan i ne izlazim, nemam nekih dodatnih aktivnosti, počinje neki osjećaj koji nije prijatan, onako, da raste i da, šta ja znam, eto tako, mislim, to mi se stalno dešava. Ponekad uspem da to hendlujem, da uradim nešto korisno, pa da to izbjegnem takva osjećanja i tu situaciju, a ponekad me malo onako budem u downu, što bi se rekao, da nisam baš najbolje. A kad izađem, ja super komuniciram s ljudima i sve okej, ali to ne smanjuje želju da se što pre distanciram i zatvorim. I tako da bi ja super uživala da imam tvoj posao, onako bez komunikacije. Se mi malo menjam. Zatvore u kuću, među četiri zida, to je nešto u suštini najgore, jer sve više i sve dublje tonu, jer baš u našem udruženju se dešavalo da osoba pre nego što je došla kod nas da zatraži pomoć nije po dva meseca izlazila iz kuće, jer u suštini i više, da. Moram da spomenem, izvini, da smo imali članicu grupe koja nije ušla u autobus četiri godine, čini mi se. I to je živjela prilično daleko od udruženja, ona je išla peške. I da bi sad počela da radi kao kontrolorka u autobusu. Tako da je to jedan primer, pozitivan. Slična udruženja kao ovo koje ste videli postoje u Vojvodini. Dakle, u Novom Sadu, Novom Kneževcu, Kovinu, Zrenjaninu, Kikindi, Vršcu. Vrlo je važno da ovo čujete. Na jugu Srbije, u Nišu, Pirotu. Imaju ih naravno i Beograd i Valjevo, a nadamo se da će se ovakvo udruženje pojaviti i u drugim većim mestima, jer je mnogo lakše kada se obratite nekome ko vam je sličan i ko vas bolje razume. Psiholozi, zdravstveni saradnici, uopšte zajednica, završiv sa grupama podrške, su zaista pravi put i ono što je neophodno u tretiranju depresivnog poremećaja uz lečenje. Da, da. Vi radite sa njima. Jeste. Mislim, jako je dobro naročito za one ljude koji baš imaju predrasude i problem da se obrate stručnom licu za pomoć, da zapravo za početak se obrate jednom udruženju kao što je ovo. Sa nama je Anđelka Veljković iz udruženja HERC. Dobro nam došli, Anđo. Dobro vas naš. Vi ste sada voditeljka grupe, što kažu, to je ona osoba koja vodi grupu, usmerava pitanjem i tako dalje, ali niste vi bili prvo voditeljka, vi ste došli kao korisnik, jel? Kao korisnik. Šta to znači kao korisnik?
Pa kao neko ko priznaje da ima neki problem i ko želi da podeli to sa ljudima koji imaju sličan problem. Jer je mnogo lakše ako znate da niste sami, da se ne vrti sve oko vas, da se ne dešava sve vama, nego ima i drugih ljudi tu oko vas. Em što svaki čovek reaguje na isti problem drugačije i možda vi niste rešavali svoj problem na pravi način, ali ćete čuti od nekog drugog neki drugi način, pa ćete probati, možda i on neće uspeti, ali onda će doći neki drugi i u krajnjem slučaju prećete naći rešenje za svaki svoj problem. Imat ćete s kim da ga podelite. Mislim se konkretno, ja znam, jurili s vremenom, stalno ste bili u frkama, panikama, ne stižete. I onda ste skinuli sat, vidim sad ga nemate, što znači pridržavate se. Normalno, ustanem na vreme, krenem i gde stignem, stigla sam. Gde ne stignem, nisam. I da bi smanjila taj stres koji imam, koji verovatno svako ima. Jer da bi živeli sami u ovom gradu i bili samohrana majka, vi morate da radite jedan posao, drugi posao, treći posao, da usput nalazite i neki četvrti, ako neki ispadne. I onda je sat jako važan. I na kraju dođete dotle da sednete, jedete i gledate taj čudesan sat. Koliko jedete? Jeste. I ne prije vam ni to što pojedete, ne odmorite ni to. E, onda sam ga bacila, ustanem na vreme i krenem, pa koliko stignem, stigla sam. Sad ćemo, Anđelka i ja, da vas provedemo kroz takozvani stres test. Možete i vi kod kuće, a publika će sada da radi stres test sa nama. Dakle, da vidimo šta kaže prvi deo stres testa. Na pitanje odgovarate sa da ili ne. Da li imate zahtevno radno mesto? Da li je vaš radni dan duži od 8 sati? Da li imate decu u obdaništu ili školi? Smatrate li da ste opterećeni? Da li se često nervirate povodom problema u porodici ili na poslu? Dakle, ovo je bio prvi deo testa. Ajde da vidimo drugi deo testa. Smatrate li da je tempo vašeg života prebrz? Da li dovoljno slobodnog vremena imate za sebe? Da li nemate vremena da se bavite fizičkim vežbama? Da li se nervirate kada se nađete u saobraćajnom zastoju? Ja da, ne znam. Svi, sigurno. E sad, da vidimo kako smo rešili test. Ukoliko je do tri odgovora da, vi ste otporni kao Rambo, da vidimo ili imamo neke kung fu majstore koji uspevaju da se izbore, aha, dobro, dobro, dobro. Možete podići tablice, bit će vam lakše. Gde ste našli publiku ovo, mislim, ovo je baš retko. Dobro, imamo, dobro je. Da vam kažem, svaka vam čast. I ja vam se moram reći divim. Ako imate 4 do 6 odgovora da, odnosno pozitivnih, imate probleme, ali ste izvan kritične zone, što znači da dobro plivate u tim svojim haosima. Koliko nas je? Dobro, sad već možda malo i raste broj. A ako je od 7 do 10 pozitivnih odgovora, e, onda bi možda već trebalo da promenite stil života, da malo smanjite stres i možda čak ne bi bilo loše ni da se obratite lekaru, da uradite neke osnovne sistematske preglede, da vidimo koliko ima najstresnijih situacija, najstresnijih života ovde. Dakle, imamo samo jednu gospođu, to mi je potpuno neverovatno. Kako biš ime, je li tako, Violeta? Violeta. Violeta, je li vi stvarno mislite da ste jedini koji ste pod stresom? Ne, mislim da sam jedina, ali sam iskreno odgovorila. Samo ono što, zbog čega sam srećena, spadam u onu kategoriju koja nema baš 10 poena, nego 7. Eto, možda sam tu negde između sredine ka gornjem, ali bila sam potpuno iskrena. I takav je život kojim živimo, koji, eto, prosto mene svašta uvlači u neki stres. Ne znam da li ću pre na posao, onda sam preopterećena obavezama u kući prema porodici i zaista nemam vremena za sebe, a volela bih da je drugačije. Pored vas je Vladan i on je svojom životnom borbom u stvari došao u situaciju da ima problem. E sad, vi ste se borili, lečili ste sterilitet godinama, je li tako, Vladane? Pa lečio sam, 4 van telesne smo uradili i promenio sam način života. Prestao sam da pušim, nisam išao na bazene, ade zbog raznih infekcija, pešačio sam dosta. Trčao sam, znači da bi pokretio... A kako ste osetili depresiju? A depresiju sam osetio, znači bukvalno žena je bila već pri kraju trudnoće, znači bila je visoka rizična trudnoća, ja sam na poslu doživao kao neki mali nervni slom ili kao jednostavno nisam mogao obične funkcije da radim, znači poput brojenja, znači trebao sam, nekako sam isplanirao vreme, morao sam da ostane na poslu, već je bilo dosta akumulacije tog stresa, znači neizvesnosti oko trudnoće, oko posla, šta će, kako će biti. I na kraju sam ja, znači, otišao, obratio sam se, prvo sam ja izbjegavao da se obratim stručnjaku, nego sam teo, kao ide malo na bolovanje, smirit će se situacija, znači, išao sam ono,
teo sam da izbegnem rešenje problema. Znači, teo sam ga gurnem po tepih. E, ali to na kraju nije moglo... U stvari, vi ste srećni što je došlo do toga da uspevate da rešite svoj problem. Da, znači, zauzdam nekako svoj život da mogu da kontrolišem... Kažu, uzmete u svoje ruke. Da, jednostavno, zato što ja nisam toliko imao problema sa depresijom. Ja sam imao problema više sa nekom brigom, strepnjom, znači kako će... A kako je sada? Sa akcijom odnošao. Sad ste dobili bebu, je li tako? Da, pa beba već ima 2,5 godine. Bravo! Da vam kažem, ljudi koji se izbore sa svojim problemima, vrlo često možemo da kažemo i da su heroji. Uvijek su heroji. Jeste. Da vidimo šta kažu naše istine i zablude. Dakle, prva zabluda, depresija se leči sedativima. U momentu kada se lek uzme, on može da pokrije taj simptom. Ali, simptom anksioznosti, ali niti depresija, niti anksioznost se ne leče sedativima. Depresija i bolesti anksioznosti se rešavaju drugim lekovima. Depresija može da preraste u šizofreniju. To nije istina. Šta kažu, antidepresivi stvaraju zavisnost? To je zabluda. To bih voljela da pitam Anu. Po meni nema nikakve zavisnosti i mislim da se pre stiču zavisnosti, koliko ja znam, ovim lekovima koji se sedativima, koji se uzimaju po potrebi. Jer ta potreba vremenom raste, bar je to nešto što su mi lekari... Tolerancija, to su lekovi koji... Tolerancija raste i stano vam trebaju veće i veće dosta. Izazivaju tolerancije. Što znači da antidepresive potpuno bezbedno ljudi mogu da uzimaju, naravno, ukoliko ih prepiše lekar. Naravno. Evo vidimo šta su istine. Anksioznost može da prerasta u depresiju. Nesanica je najčešći simptom nekog psihičkog poremećaja. I ne samo psihičkog, već i mnogih telesnih bolesti. To je nespecifičan simptom. Kada se ne nađe uzrok nesanice, neki drugi trenutno poznat. A čuli smo i naše goste i oni su nam pomenuli da su problemi sa spavanjem bili problem. Da. I Ana nam je rekla da je imala problem sa spavanjem. Tako počinju mnogi psihički poremećaj. To nije specifičan simptom niti za depresiju, niti za anksiozni poremećaj, niti za šta. Prosto nesanica je integralni deo mnogih psihičkih i telesnih poremećaja. Ali ono što je važno da se kaže, odreagujte ako imate duže vreme nesanicu. Obavezno, to je uvek alarm da nešto nije u redu i da morate da se javite lekaru. Zapuštanje depresije može da dovede do samoubistva. To što kažu, ljudi ne mogu da izdrže više tu svoju tugu i muku i prosto žele da... Pa da nagon za životom, to je bukvalno nešto što oni vide kao jedino rešenje problema. To važi za unipolarne, ne psihotične depresije. Kod psihotičnih depresija imamo glasove i ideje koje nas navode na takve, da kažem, postupke. Osim faktora stresa i brzog života, još nešto komplikuje depresiju. Mora da bude bar još nešto, jer još neki problem. To je hrana koju jedemo. Hrana u stvari utiče na sve. Mirko, dobro nam došli. Mi smo priču o hrani ostavili za kraj, a u stvari hrana je sam početak svakog problema, pa možda i ovog, bar detalj koji utiče, je li tako? Pravo ste. Evidentno je da kad neko ima ozbiljan zdravstveni problem, znači uključujući depresiju, bilo koji psihički problem, da je nešto pogrešno u njegovom načinu života. I da je potrebno neko veliko tumbanje, neki remont, preispitivanje načina života. Znači nema toga što možemo da pojedemo i da kažemo bit će nam dobro samo jednu namirnicu da uzmemo. Nego moramo da osmislimo čitav jelovnik, je li tako, i način života promenimo da bi rezultate bilo. Dakle, ova je hrana koja štetno deluje na najveći deo populacije kada govorimo o depresijama i psihičkim problemima. Više pekarski proizvodi sa tvrdim margarinima, to je vrlo često u pekarama ono što kupujemo, šunke u crevima, pojedini slatkiši sa kremastim filovima, to su onako one meki, lepi slatkiši, je li tako? Praktično sve. Ne samo transmasnoće, već i prženje na ovim klasičnim uljima. Kaže, hrana bogata aditivima, to su mnogi mesni proizvodi i oni kojima se dodaju supstance za poboljšanje ukusa i izgleda. Pa ispade da je to u stvari sve industrijsko, jel? Što se pakuje i imat neku trajnu. Pa imate one oznake koje govore o mnogim dodacima. Nisu svi jako štetni. Nisu svi štetni uopšte, ali mnogi jesu. Volela bih samo da ne prepadnemo gledalce, jer ova naša lista kad je čitamo, deluje kao da je prilično toga što mi konzumiramo u stvari problematično. Pa ajmo da pređemo ovako, šta još imamo? Proizvode sa fruktoznim sirupom, sladolede kremove, alkoholna pića, industrijska gazirana pića. Dakle, prilično nam je ova lista dugačka, je li tako? Ako pogledate, evo uzmite ovde, koji procenat ishrane u odnosu na ovo što smo naveli ovde, ja mislim da je 80-90% onoga što prosečni ovde prisutni uzima je ovo. Mnogo vam hvala što ste nam bili gosti. Da pozdravimo naše goste. Hvala. Hvala.